nas u holu Doma kulture, a navikli smo da budemo u sportskoj hali. I nekako krajem januara i početkom februara smo se gužvali oko termina uvek između salona, odnosno sajma peglane kobasica, između Božićne škole sporta i salona knjiga. I uvek smo tu gledali koliko će biti ljudi, kakva je organizacija, i uvek smo bili zadovoljni. Gledali smo uveče one hronike sajma, pričali sa izlagačima, sa publikom i gledali knjige. Sad u ovom holu Doma kulture samo jedna, mala knjižica, ako može tako da se zove, vrlo vredna. Ja sam je uspio da pročitam i hvala na lepom predgovoru. Vule Žurića nazvao je ovaj konkurs za kratku priču Pirotska vakcina. Pirotska vakcina u domenu kulture i zaista kada je krenulo otkazivanje svih kulturnih događaja širom planete pa i Srbije, videli smo koliko nam fali i dobar bioskop i dobra pozorišna predstava i razgovor o dobroj knjizi i književne večeri, bar smo postali svesni toga da nam fali. I evo sad, 2021. godine, pošto nismo u mogućnosti da održimo sajam knjiga onako kako smo želeli, da ne rušimo bar tu tradiciju sajma knjiga, da onda je raspisan ponovo normalno raspisan konkurs za kratku priču i hvala i vama koji organizatorima Tvrdoglavo istrajete na ovom konkursu, hvala vama spisateljima i književnicima koji dajete respektabilnost ovom konkursu i odvojete svoje vreme da čitate sve ove priče i naravno bez vas, kako se lepo kaže, bez publike, odnosno bez onih koji šalju priče na ovaj konkurs, ovog konkursa ne bi bilo i hvala vama i drago mi je da ih ima mnogo i van Pirota. Evo pa zaista se nadam da ćemo što pre se vratiti kulturnim zbivanjima, da ćemo zaista sledeći sajam onako kako smo navikli u hali sa puno ljudi da otvaramo.